Dobar dan, dragi petaci. Ja sam Željko Tešić, profesor srpskog jezika i književnosti. Na današnjem času razgovarat ćemo o rečeničnim članovima i o poziciji. Ova poslednja reč koju sam izgovorio verovatno vam je nepoznata. Za one koji znaju šta je pozicija jer su u prethodnom periodu to radili na času sa svojim nastavnicima, ovaj čas svakako će poslužiti za obnavljanje gradiva. Za sve one petake koji ne znaju šta je apozicija, prvi deo ovog časa poslužit će da obnove gradivo iz oblasti gramatike koja se tiče službe reči u rečenici, a drugi deo časa biće posvećen apoziciji i tada ćete naučiti o čemu je tu reč. Rečenični članovi. Obnavljamo. Svaka rečenica je jedna celovita misao, jasna poruka i mi svakodnevno izgovorimo ili napišemo mnoštvo rečenica. U rečenici postoji nekoliko članova i oni imaju svoju službu. To je gradivo koje ste vi obrađivali još i u mlađim razredima kod svojih učiteljica i učitelja. Međutim, u petom razredu to znanje se na neki način uvećava i uče se neki novi pojam. Kada ste krenuli u prvi razred, možda vas je baka po dolasku kući pitala koliko ima đaka u odeljenju. Dakle, baka je te htela da sazna za broj članova odeljenja. Isto tako, pogledate školu. Škola je jedna celina koju čini mnogo članova. Svaki taj član ima svoju funkciju. Nastavnici da uče đake, đaci da uče i tako dalje. Idemo na prvi primjer. Možete zapisati ovaj primjer ukoliko želite u svoje školske sveske, ali je najbitnije da me pratite, slušate, da pretpostavljate koji su odgovori na moje pitanje i da kada čujete šta je tačan odgovor, proverite svoje znanje. Imamo prvu rečenicu. Juče nam je nastavnik čitao epiku. Ovo je rečenica koju je mogao da izgovori neko svom drugaru, kao odgovor na pitanje šta ste juče radili iz srpskog jezika. Juče nam je nastavnik čitao epiku. Ono što treba da uradimo jeste da vidimo koliko rečeničnih članova ima ova rečenica i koju službu ti članovi imaju. Sada verovatno pretpostavlja većina vas da je prvi član ova reč juče. Tako je. Reč juče ima službu priloške odredbe za vreme. Ona nam dodatno daje dodatnu informaciju, odnosno objašnjava u koje vreme se vršila radnja koja je označena predikatom. Tako da to prvo možemo da uočimo. Juče nam je nastavnik čitao epiku. Druga reč u ovoj rečenici je zamenica nam. Ona je ovde, kao što vidite, u dativu. Koju službu ima ova zamenica? Juče nam je nastavnik čitao epiku. Dakle, mi smo ti koji slušamo epiku. Mi trpimo radnju. Mada se nadam da slušanje epskih pesama ili nekih drugih dela iz književnog roda epike nije trpljenje, nego uživanje. U svakom slučaju, ovo je, kao što ste pretpostavili, objekat. Međutim, vi ste u petom razredu naučili to da objekat može da bude i pravi i nepravi. S obzirom na to da je ovdje reč o dativu i da radnja nije tako direktna, shvatamo da je ovo nepravi objekat. Dakle, nam je nepravi objekat. Sljedeći rečenični član koji možemo da razmotrimo je imenica nastavnik. I većina vas sada sigurno kaže da je to subjekat. To ste svakako učili prethodnih godina i to, verujem, nije bilo teško. Ostalo je još da prepoznamo i odredimo službu dva rečenična člana iz ove rečenice. Juče nam je nastavnik čitao epiku. Šta je radio nastavnik? Nastavnik je čitao. Deco, ovde imate glagol čitati upotrebljen u perfektu. Koju službu ima glagol u rečenici? Glagol koji je u ličnom glagolskom obliku, kakav je perfekt. Tako je, to jeste predikat i to glagolski predikat. Glagolski predikat jeste u stvari ona radnja koju vrši subjekat i to je također nešto o čemu ste ranije govorili.
Nastavljamo i prepoznajemo praktično poslednji rečenični član u ovoj rečenici, on je ovde u prezentaciji i na neki način dospeo, odnosno odvojio se od ostalih u ovaj drugi red, epiku. Juče nam je nastavnik čitao epiku, pa izgleda da i ta sirota epika trpi neku radnju. Dakle, epika je trpilac radnje i na taj način zaključujemo, ako o njoj razmišljamo na takav način, da je trpilac radnje, shvatamo da je reč o objektu, o pravom objektu. Pa kako znamo da je pravi objekat? Pa direktno se trpi radnja, odnosno pogledat ćemo i padež imenice epika i vidjet ćemo, juče nam je nastavnik čitao šta je čitao, dakle koga šta epiku. Epika je pravi objekat. Hajde još jednom da pogledamo šta smo to ovde videli. Reč juče je priloška odredba za vreme, nam je nepravi objekat, nastavnik je subjekat, glagol čitati ovde u perfektu je čitao, to je glagolski predikat i na kraju imenica epika ima službu pravog objekta. Ja se nadam da ste i vi svi dali tačne odgovore, ali svakako, ukoliko niste, nadam se da ste razumeli zahvaljujući ovim mojim objašnjenjima. Ono što sada imamo jeste rečenica Miloš Vojinović je glavni junak epske pesme. U ovoj pesmi, odnosno u ovoj rečenici, imamo koliko reči? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 reči. A da li imamo 7 rečeničnih članova? Pogledajte. Ne. Imamo 2. E sad kad vam kažem da imamo 2, verovatno vam malo olakšavam posao i rešavanje zadatka. Prvi rečenični član je svakako Miloš Vojinović. Pa koju službu ima ovaj, da kažemo tako, skup reči, odnosno jel, ime i prezime ovog epskog junaka? Tako je. Reč je o subjektu. Inače, vi ste čitali i proučavali pesmu Ženidba Dušanova i videli ste kakav je to junak bio Miloš Vojinović i na koji način se on izborio sa preprekama u toku ženidbe svog ujaka Dušana. Ipak, ostaje nam da odredimo službu drugog člana. Drugi član ove rečenici je sve što dolazi posle imena i prezimena junaka, dakle sve to što dolazi iza je glavni junak epske pesme. Je glavni junak epske pesme. Većina vas sada, nadam se, pretpostavlja da je reč ovde o imenskom predikatu. Učili ste o njemu prethodnih časova, videli ste da on nije isti kao glagolski predikat, da on ne označava radnju. I sad, ako razmotrimo ovu rečenicu, koju realno možete da izgovorite na času kada nastavnik kaže, deco, ko je glavni junak epske pesme Ženidba Dušanova? Tada će neko od vas da podigne ruku i kada dobije glas, on će reći, Miloš Vojinović je glavni junak ove epske pesme. Tako da će u stvari izreći nešto o tom subjektu. E sada, ovaj imenski predikat, on ima dva dela. Jedan deo je glagolski, drugi deo je imenski. Pogledajte ovo, je glavni junak epske pesme. Imate prvu reč, imate sve ostale reči i one se, dakle, prva reč se od ostalih reči po nečem razlikuje. Po čemu? Pa prva reč je glagol i to onaj pomoćni glagol o kome ste govorili. Pomoćni glagol jesam, ovde u kraćem, nenaglašenom obliku, a sve ovo što dolazi posle njega, glavni junak epske pesme, jeste u stvari skup imenskih reči, a vi znate šta su skupovi, znam da to radite iz matematike u petom razredu, dakle skup imenskih reči koje čine taj imenski deo predikata. Hajde da se podsjetimo, imenske reči su imenice, zamenice, pridevi i brojevi. Jedna na izgled
Ne tako kratka rečenica imala je dva rečenična člana Miloš Vojinović, to je subjekat, i imenski predikat je glavni junak epske pesme. Dakle, glagolski deo ovog predikata, sama reč kaže glagolski, jeste ovaj pomoćni glagol. Sve ostalo su imenske reči. Zbog toga je sasvim jasno zašto se taj deo predikata zove imenski deo predikata. Treba nam vreme da objasnimo šta je to apozicija, ali hajde na kraju ove celine časa da se podsjetimo samo koji rečenični članovi postoje. Svakako da ćete i u narednim razredima o njima govoriti, obnavljat ćete i sve ćete vi to lepo naučiti. Postoji predikat, rekli smo da on može da bude glagolski ili imenski, zatim subjekat, to su glavni rečenični članovi, a zatim slede objekat koji označava trpioca radnje, pravi i nepravi objekat, jel? I na kraju priloške odredbe koje mogu da budu za vreme, mesto, način, uzrok i količinu. E sada bismo mogli da se posvetimo apoziciji. Pa, pošto je ovo vama nepoznat pojam, hajde da se najprije malo opustimo i da pročitamo jednu kratku pričicu, u stvari to je više nekakav dramski tekst koji sam ja smislio za vas, pa evo da vidimo koliko će vam se ovo dopasti. Zapravo cilj je u stvari bio da vam objasnim šta je apozicija kroz nekakvu možda i svakodnevnu situaciju. U sobi sede mama i sin. Mama čita novine dok sin zamišljeno gleda u telefon. Sin, kao za sebe. Mislim da Dušan mnogo greši. Mama. Koji Dušan? Sin, kroz smeh. Srpski car. Mama. Opet neka igrica. A učenje? Sin ponosno. Ne, mama. Čitam epsku pesmu. Dobro. Telefon je svakako predmet koji vrlo često postaje povod za rasprave u kućama i to je naša svakodnevica. Ali hajde mi sada da vidimo u ovom tekstu šta se dogodilo. Zbog čega je mama reagovala ovim pitanjem? Dakle, sin je rekao, kaže ovde u ovoj didaskaliji, kao za sebe, mislim da Dušan mnogo greši. On je to rekao za sebe. Mami se učinilo da se njoj obratio. Nije joj bilo jasno o kom Dušanu je reč, pa je stoga, jel vrlo smisleno njeno pitanje, koji Dušan? A sin je odgovorio da je to srpski car. E sad mi pretpostavljamo da sin čita pesmu Ženitba Dušanova, možda, jel? I da majci daje dodatnu informaciju o ovoj imenici Dušan. Dakle, on pojašnjava ko je Dušan, kaže da je to srpski car i na taj način mama dobija informaciju koju je tražila. Kako je trebalo sin da izgovori rečenicu na početku, a da mami bude jasno ko je Dušan? Hajde u trenutku samo razmislite kako bi trebalo da glasi ta rečenica. On kaže, mislim da Dušan mnogo greši. Trebalo bi, dakle, samo ovo srpski car dodati ovu rečenicu. Gde? Ispred ili iza imenice Dušana? Može i s jedne i s druge strane. Međutim, pogledajte ovo. Mislim da Dušan srpski car mnogo greši. Ako je to dečak rekao, mami bi bilo jasno o kom Dušanu je reč. Čemu služi skup reči srpski car? Pa služi tome da da neku dodatnu informaciju o imenici s kojoj stoji, o imenici Dušan. To je apozicija. Apozicija je dodatna imenička odredba. I ona daje neku samim tim dodatnu informaciju o imenici. Da objasnimo šta je apozicija još jednom. Razgovarali smo o Milošu, velikom epskom junaku.
Podvukli smo, deco, ovde ovaj skup reči velikom epskom junaku. Ceo taj skup reči dao je neku dodatnu informaciju o imenici Miloš. Jer možda naš sagovornik i ne zna o kom Milošu mi govorimo, da je to veliki epski junak. Dakle, a pozicija je samim tim nekakva dodatna odredba imenice u rečenici. Ona kazuje isto što i imenica, samo na drugačiji način. Evo, kako bi bilo da izostavimo imenicu, a da samo pomenemo, da samo izgovorimo taj deo koji je apozicija. Razgovarali smo o velikom epskom junaku. Dakle, još jednom ponavljam, apozicija služi da da nekakvu dodatnu informaciju ili dodatno određenje neke imenice. Da naš sagovornik dobije neko dodatno pojašnjenje. Da vidimo sada šta čini apoziciju. Apoziciju najčešće čini nekakav skup reči i u tom skupu reči glavna imenica. Evo pogledajte dole primjer. Upoznali smo Miloša, Dušanovog sestrića. Šta bi bila apozicija ovoj rečenici? Dušanovog sestrića. Čemu služi ta apozicija? Zašto je neko rekao ovakvu rečenicu? I zašto je u stvari upotrebio apoziciju u njoj? Pa da bi svom sagovorniku dao neku dodatnu informaciju o Milošu, da bi njemu bilo jasno o kom Milošu je reč. U skupu reči Dušanovog sestrića, koji čini apoziciju, glavna reč je sestrić. Ta glavna reč apozicije, imenica, je u istom padežu kao i ova imenica Miloš, koju apozicija određuje. Hajde da vidimo. Upoznali smo koga, jel? Šta smo upoznali? Miloša. Ako ne bismo imali ovu imenicu u Miloša u rečenici, ona bi glasila ovako. Upoznali smo Dušanovog sestrića. Upoznali smo sestrića. Koga? Šta smo upoznali? Dakle, reč je o istom padežu. Pa koji je to padež? Akuzativ. Dakle, apozicija je u istom padežu kao i imenica koju određuje. E sada da vidimo nešto što je takođe bitno reći, a vezano je za poziciju. Pitanje glasi, šta nedostaje sledećoj rečenici da bi bila pravopisno ispravna? Pa evo rečenice. Dušan, srpski car, nije pozvao na svadbu svoje sestriće. U ovoj rečenici trebalo bi najpre uočiti apoziciju. Pokušajte to. Nađite skup reči koji daje dodatnu informaciju o nekoj imenici. Dobro. E sad, hajde da vidimo ovako. Kada čitate ovu rečenicu, pročitajte je sada na glas. Gde pravite pauze prilikom čitanja, odnosno govorenja? Slušajte ovo. Dušan, srpski car, nije pozvao na svadbu svoje sestriće. Jel čujete? I ispred i iza apozicije mi smo napravili pauzu. I zato postavljamo pitanje, zbog čega bi trebalo da upišemo zapete u ovu rečenicu? Pa zato što se zapetama označava pauza koja se čini u govoru. U pisanju znak pauze je zapeta. Pogledajte, stavili smo zapete i ispred i iza apozicije. Dakle, ona se odvaja zapetama. Zato sam vam ovdje i rekao. Apozicija, dodatna imenička odredba, u govoru se odvaja pauzama, a prilikom pisanja zapetama. I u ovom objašnjenju ovdje u okvirenom koje vidite imamo apoziciju. Šta bi to bilo? Pogledajte. Tako je. Dodatna imenička odredba. Još malo o zapeti. Apozicija se može nalaziti u sredini rečenice, pa se zapetama odvaja sa obe strane. Rečenica glasi, primjer, u Leđanu, gradu latinskome, živela je devojka Roksanda.
Gradu latinskome taj skup reči je apozicija. Taj skup reči daje dodatnu informaciju o imenici leđan, odnosno leđan. Apozicija je ovdje u sredini rečenice i ona se odvaja zapetama. Zapeta se stavlja i ispred i iza apozicije. Također, apozicija može biti na kraju rečenice i onda je logično da će da zapeta stoji samo ispred nje. Nadam se da vam je i ovaj deo jasan. Ja vas molim da u buduće vodite računa o tome i da uvek ispred i iza apozicije pišete zapetu. Bez obzira na to da li je reč o času srpskog jezika ili o nekom drugom predmetu ili o bilo kojoj drugoj životnoj situaciji, pa neka bude reč i o pisanju najjednostavnije SMS poruke, trebalo bi da vodite računa o pravopisu. I došli smo negde do kraja. Sada ćemo da razmotrimo kakav to domaći zadatak ja vama dajem. Trudio sam se da to bude nešto što će vam biti i ovo interesantno. Dakle, ja sam napisao ovako. Napišite po jednu rečenicu o svakom članu svoje porodice. Dodao sam i ovo u zagradi, da računaju se kućni ljubimci. Uz ime člana porodice napišite apoziciju kako bi vaši nastavnici znali o kome je reč. Ako nastavnicima šaljete odgovore, tako će oni znati ko je ko. Naravno, ja imam za vas jedan primer. Rada, moja baka, obožava automobile. Draga deco, ja se nadam da vam je sada jasno šta je apozicija. Mi je u stvari svakodnevno koristimo. Ja vam želim lep dan i vidimo se na nekom od narednih časova.